moja preporuka svim mlađim, znači, svi potpuno, da krenemo od punoletne, znači, da, ne, da se ne vraća dole gde smo mi manji, od sve punoletne pa na ovaj. Neka razmisle gde žive, gde rade, da treba da stvaraju kući, da imaju što bolje uslove, da bi mogli sutra i oni i njihovi potomci da žive bolje i da mogu da pruže svojim roditeljima bolje uslove za život. Mene je to bio motiv, ja sam došao iz grada ovde, prihvatio sam da radim, nisam se uopšte, da kažem, oko toga bunio i šta, kad god je trebalo, idem, palim auto, vozim, razvozim, sve radim, samo da bude što bolje. Imam sigurno, ja imam tu ljudi koji misle drugačije, ja sam svestan toga, ali ja se toga uopšte ne libim, ne plašim, baš pokriva. Svi koji misle drugačije imaju pravo da misle, ali nekad dokažu da je drugačije, da se treba raditi drugačije. Nekad dokažu da dođu do rade bilo šta bolje, ja ću prvi da im čestitam i da im pružim, da kažem hvala vam lepo. Uradili ste nešto dobro za selo, ja vam zahvaljujem.